Ljudi, ja sam Skezi, dobrodošao u novi video na kanalu. Danas ćemo, ljudi moji, popunjavati Premier ligu sledeće sezono 2021-2021 godine. Popunjavamo album Premier lige. Znači, odmah kupite sledeće Premier lige, jer ako želite, naravno, i album, pošto ne biste mogli da popunjavate album, a da nemate ovaj album, znači omah kupite Premier ligu. Ljudi moji, krećemo sa prvim sa ovaj prvim prvom ovaj, otvaranjem sličica. Javljam vam se, pošto ne mogu da držim kameru, pa pokušat ću ja, čekaj. Ma ne mogu, znači, javljam vam se. Evo, ljudi, tu je neka sličica, to je valjda Aleksandar Arnold, samo da vidimo. Je li to Aleksandar Arnold? Da vidimo. Jeste, ljudi moji, to je Trent Aleksandar Arnold. Čekajte. Molim vas. Čekaj. Evo ga, znači tu je Aleksandar Arnold, Ryan Verdix, Timo Werner, jedan od boljih futbolera, Christian Pulisic i Scott Dan. Dobro, znači on je iz Crystal Palace. Znači, hoću da vam kažem nešto, znači ja samo otprilike 5 dana popunjavam Premier ligu, a ja sam dobio duplikat, znači to je ovaj Lys Muset, ko zna kako se zove. Krećemo na sljedeću sličicu. Evo, ljudi moji, tu su sličice, okrenuo sam ih da ih ja ne vidim. I da vidimo. Richarlison, jedan od boljih igrača Evertona. Bernardo. Oli Watkins, Thomas Partey i Sebastian Hoyer. Evo ga, Thomas Partey. Odlično. Brate, znači imamo, brate, znači dve iz Aston Ville, dve iz Evertona, ljudi moji. Idemo na poslednju kesicu. Evo, ljudi, znači, tu su one sličice, izvinite, nisam upalio kameru, malo se sramotim pred publikom, malo nema veze, znači, to je kapiten Haigo Loris, Callum Hudson-Odoi i najbolja sličica Mohamed Salah. To je sve od ovih sličica i sad javljam se kad budem lepio te sličice. Izvinite, ljudi moji, zapravo ima još sličica, nisam ih sve otvorio. To je Dani Ceballos. Dobro. Dani Ceballos ima ovaj 211. To je Sigurdsson, Galti Sigurdsson, ljudi moji. Tako da, ljudi, krećemo na lepljenje. Ljudi moji, znači, izvinite što, znači, nisam našao način kako da zalepim, kako da nađem način da zalepim ove sličice, čak i nema veze što nismo zalepili ove sličice, mislim. Neće to biti baš tako zanimljivo, tako da, ljudi, to je to od ovog klipa, ako vam se sviđa, ostavite like, subscribe i pozdrav.